Čas baleta! Danas je Bibi došla da se igra sa Pokom. Sa Lambertom i gospodinom Marfijem. I Minus hoće da se igra. Svi mogu da se igraju. Danas će Bibi održati čas baleta. Poko i Minus su učenici. Jeste li spremni? Ideja! Šta se nalazi u Bibinom albumu sa sličicama? Bibi, Bibidi, Bob. Kostimi za balerine! 2 kostima! Bibi će pokazati učenicima kako se igra balet. To je baš lep ples! Počet ćemo s prvom pozicijom. Da li neko zna prvu poziciju? To nije prva pozicija. Prva pozicija, učenici. Skupite noge, raširite stopala, ruke ka unutra. Vrlo dobro. Nema izmotavanja. I nema lizanja. Prva pozicija. Sada ćemo izvesti čučanj. Skupite noge, raširite stopala i spustite se. Minusu škripe kolena. To nije balet. Prva pozicija. Sada ćemo vežbati udarac vrhom prsta. Mislim da bi bilo dobro da se malo udaljite jedan od drugoga. A sada ćemo naučiti Bibin ples. Prva pozicija. Sada čučanj, onda korak i skok. Ruke ovako, razdvojite kolena. Imate li neko pitanje? Dobro, sada je red na vas. Prva pozicija.
puštanje. Vreme je za baletsku predstavu. To znači show! Prva pozicija. Čučanj. Korak. Klizni. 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 To nije Bibin balet. Poko, jesi li dobro? Zabrinut je. Jer ne zna da igra balet. Veliki Bibin zagrljaj. Da li se osjećaš bolje? Mnogo bolje. Kada se smeješ, osjećaš se bolje. Odlično, Poko. Znam da si zabrinut. Poko hoće da igra balet. Nije važno ako prvih nekoliko puta ne uradiš dobro. Samo moraš vežbati. O! Da li i dalje hoćeš da učiš balet? Danas Bibi drži čas baleta. Vežbaju čučanj. Ovo je zabavno. I lako. Najbolji prijatelji uče korak po korak. Devojčice i bombonice, dečaci i gorile, vreme je za Pokovu predstavu. Hajde, igraj, Poko, Poko!
Sada igraj lako, minus bibi poko. Igraj baš ovako, minus bibi poko. Ovo može svako, minus bibi poko. Ne igraj polako, dobro je ovako. Vreme je da se pozdravimo. Najbolji prijatelji se vole. Najbolji prijatelji.